Prema mišljenju MMF-a, novim zakonom o taksama i naknadama bi se zaustavila samovolja i neosnovano podizanje dažbina od mesta do mesta. Visina ovih nameta na lokalu izjednačila bi se u celoj Srbiji. U asocijaciji malih i srednjih preduzeća kažu da slične najave slušaju godinama unazad i da se do sada po tom pitanju ništa nije promenilo. Skeptični su i ovoga puta. Najava donošenja novih zakona kojim bi se grupisale određene takse koje naplaćuju lokalne zajednice, a onda izjednačili na teritoriji Srbije je nešto po meni što je dobra zamisao, ali kao veliki broj dosadašnjih ideja neće biti realizovano. Iz prostog razloga što lokalnim zajednicama data je tako diskreciono ovlašćenje da podižu koliko god hoće takse. Ja sam ubeđen da je ovo pre svega šminkanje mrtvaca i jedan obični politički gest kako bi se privrednicima i preduzetnicima dalo do znanja da se u toj njihovoj agoniji u kojoj su dovedeni sa ogromnim opterećenjima nešto pokušati poboljšati. Novim zakonom bi bili ukinuti i brojni nameti privredi građanima koje su propisale opštine i gradovi i osigurana predvidivost naplate poreza, taksi i drugih naknada. Knežević ističe da je teško predvideti da će se Srbija sa, u nekim slučajevima, i preko 400 raznih nameta približiti evropskim zemljama koje recimo za isto imaju samo 12. I na jednoj strani se sve više novih opterećenja donosi, a pod firmom da se nešto radi za privredu. Nažalost, privreda nije ničija briga, ni bila, niti je sada, niti će biti, i njoj se ispostavljaju samo nova zahvatanja bez bilo kakvih šanse da se ona uvede u optimalne uslove privređivanja. Nova zakonska regulativa trebala bi da se primenjuje već od 1. januara naredne godine. Na njenoj izradi učestvovaće radna grupa sastavljena od predstavnika vlade, lokalnih samouprava i stručnjaka iz ove oblasti i sve to naravno pod budnim okom MMF-a koji sve to i zahteva.